деревца. Играю, певаю, заедно се радую. Боца и луткица, забава бескрајна. От толе ти не можеш, с нима да не пођеш. Боца и луткица, смести се и уживај. Тротинет. Jednog prolećnog dana Egon, Buba Gundelj, je prionuo na posao da bi napravio trotinet. Celog dana je bušio, rezbario, tesao. Kada je bio gotov, obojio ga je u crno i krenuo da pokaže novi trotinet ostalima. Dečaci su igrali košarku na livadi. Tamo su bili Boca, Vendal, Baltazar, Den, Loptica i Alfonso. Pogledajte, imam nov trotinet, ja sam ga napravio. Uuu, što je lep! Da li mogu da ga probam? Neću da ga dam, moje. Išao bih sa njim jedan krug. Da, i mi bismo želeli da ga probamo. Samo jedan krug, pa ćemo ti vratiti. Ne dam. Rekao je ponovo Buba Gundelj. Dok su se Baltazar, Vendal i Egon svađali, Den je ugrabio trotinet i brzo se odvezao njime. Stani, vrati ga, moj je i nisam ti ga pozajmio, nikome neću da ga pozajmim. Den je usporio i Egon ga je ubrzo sustigao. Vrati mi trotinet, izvoli, evo ti. Reče Den pa dodade. I onako li je dovoljno brz? Nije dovoljno brz, evo pogledajte. Nije dovoljno brz, jedva me možete stići. Rekao je smejući se, ali nije primetio zjapeću rupu pored puta. Pozivane! Povikaše istovremeno Boca, Baltazar i Vendal, ali je već bilo kasno. Ovo sad stvarno sebi možeš zahvaliti. Pametovao je Baltazar. Egone, šta se desilo tebi? Jesi li se nabio na trnje? A vi, što mu ne pomognete? Upita u jednom dahu Buba Ruža. Egon je kriv. Kako god da se desilo, trebalo je da mu pomognete kada je ovako strašno pao. Dođi, Egone, kuća mi je blizu. Oprću ti i previti rane. Lili je rekla Egonu da sedne i mlakom vodom mu je oprala rane. Nisu tako velike. Onda je Egon počeo tiho da plače. Ja sam kriv. Mnogo sam bio sebičan. Da nisam bio ovoliko sebičan, ne bi mi se ovo ni desilo. Onda sledeći put nemoj biti sebičan. Hvala što si mi pomogla. Reče Egon opraštajući se. Nije velika stvar, brzo ćeš se oporaviti. Egon je hramljući stigao kući. Bolele su ga rane, nije mogao da se popne na trotinet. Kako je stigao kući, ušuškao se u krevet i zaspao. Sledećeg jutra nova ideja mu je pala na pamet. Uzeo je četku i boje. A sada ću to farbati u roza boju. Zdravo, Egone. Tebi sam ga doneo, hvala što si mi pomogla. O, što je lep. Prefarbao si ga. Upita Lili. Da, pomislio sam da bi ti se više dopao u roza boji. Mnogo mu se radujem. Baš ću otići sa njim do lutkice. Srećan put, budi pažljiva. Povika Egon. Egon je odšetao kući i taman je seo da ruča kada su mu pokucali. Zdravo, Egone! Počeo je Baltazar. Samo smo hteli da te pitamo jesi li bolje. Dobro sam, nemojte se brinuti. Mahnuo je Egon. Obećavam da ti više neću uzimati trotinet. Reče Den. Više nemam trotinet. Prebojio sam ga i poklonio Lili. Smešio se Egon. Ali napravit ću sebi novi. Reče prijateljima. Obećao sam Lili da više neće biti sebičan. Svako će moći malo da se vozi. Ura! Uzviknuo je Loptica. A sada dođite i jedite sa mnom. Pekao sam pitu od jabuka, da li je volite? Egon je ubrzo napravio novi trotinet. Ofarbao ga je u tamno zeleno. Sutradan su se drugari okupili na livadi i naizmenično pravili krugove sa dva trotineta.